Ne, dobro, još malo da. Dobro. Majstori, hoćete da popijete nešto? Neka, hvala, gazdarice. Kad završimo. Dobro, vaša volja. Šta radite to? Ostavi to! Šta ti imaš protiv našeg društva? Umesto da nam se pridružiš, ti nam smetaš. Nemam ja ništa protiv vas i vašeg društva, ali ova zgrada je pod zaštitom države. Josipa, ljubavi! Što biste možda i vidjeli da niste stavili ovu tablu preko pločice na kojoj to piše. Slikaj, neka ljudi vide kako u ovoj zemlji nemoguće biti različit i slobodan. Lena će nam pričati o toj lezbijskoj ulozi i kako je bilo, kako se pripremala i to je, ako se ja dobro sećam, prva lezbijska seks scena. Ili je pre toga bilo još i u Diši duboko. Kako se ja sećam, posle 2000 su tek krenulo tako neke seks queer scene, pre toga ih nije bilo. Dobro, znači, Lena Bogdanović. U suštini nije, da. Da, mi su ti pripadnici tih zlih zapadnih sila u filmu. Šalim se. Pa zapravo ovo što je Olga pomenula je tema kojom se u toku distribucije filma Miloš Branković niko zapravo nije bavio. Svi su se uhvatili lezbejske seks scene, naročito mediji, i mogu da kažem da meni kao glumici to bio najteži deo tog posla. Sve ono što se ticalo rada na ulozi, rada sa rediteljem Nebojšom Radosavljevićem i sa mojom partnerkom u toj sceni Teodorom Stanković i sa drugim glumcima u filmu je bila milina u odnosu na ono što se desilo odnosno pre samog izlaska filma. Jer mi smo se vrlo jednostavno dogovorili i brzo kako će ta scena da izgleda, kakve su te dve žene, šta je neki njihov motiv, ali vrlo smo lako tu scenu s obzirom da su takve scene, bilo da su da prikazuju straight ljubav ili gay ljubav, uvek neprijatne. Nikad nije prijatno da snimate ljubavnu scenu, a da je oko vas 20 ljudi, čak i kad reditelj izađe u susret pa izbaci sve osim direktora fotografije i šminkera, naprosto nije prijatna stvar. Ovu scenu smo jako lako i lepo snimili, pre svega zato što je Nebojša Radosavljević čovjek koji je umeo da priđe glumcima i da lepo objasni šta je to što od nas očekuje, a da nas nijednog trenutka ne pritiska, jer kasnije mi se desilo u nekim drugim projektima da sam imala primer reditelja koji je vršio pritisak i onda to izađe sve mnogo teže, tako da su moje iskustva vezana za ovu scenu ipak lepa, nekako smo to sve lepo napravili vrlo brzo i film je završen, film je montiran, mi smo pogledali tu verziju. Meni je žao što su iz finalne verzije montaže izbačene neke scene koje prikazuju te dve žene kao malo komičnije, što možda daje cijeloj priči jedan šarm i što njihovim likovima daje još jednu dimenziju, još jednu boju. Ovako, u ovoj verziji su ostale samo scene u kojima su to zle i maltretiraju Miloša Brankovića, usput su lezbijke. Međutim, pre nego što je film izašao, procurio je naravno neki snimak, kako se to uvek desi, i onda su krenule pozivi novinara, pitanja kako ste to snimali, šta će vam reći, jeste vi stvarno lezbejka, šta će vam reći dečko, imate dečka, šta će reći roditelji, šta će reći javnost, a nisu čak ni videli film. A ono što meni je bilo još zanimljivije, što činjenicu da nas dve igramo članice nevladine organizacije, što je prvi put prikazano na našem filmu, članove NGO sektora kao izrazite negativce, niko se uopšte tim motivom nije bavio, svi su se bavili isključivo lezbijska scena seksa i da li ste vi stvarno lezbijke ili niste. Tako da, u suštini kad je film izašao, mislim da su bili razočarani jer nisu videli ono sve što su očekivali, što su zamišljali da ima u tom filmu, a zapravo to ne postoji. Da, ja se sjećam da je u Alo izašlo preko cijele strane, skandalozna lezbijska scena u filmu, dildo i na sve strane i tako. Da, oni su nekako napumpali da će to biti hardcore najveće, ali... Da, zapravo nije, ali to je samo zato što su oni čuli priču, videli, ja mislim da oni čak nisu videli ni snimak, nego su videli neke fotografije nastale na setu, dakle ne ni kadar, nego slika sa probe te scene. I na osnovu toga su oni domaštali svašta i onda su počeli zaista u jednom periodu, na nekih nedelju dana, dve pred premijeru, da nas bukvalno maltretiraju. Jer su zamislili da je Bog zna šta. Međutim, kasnije, kad su pogledali film,
nisu se više bavili tim filmom, ali opet se vraćam na to, niko me nije pitao šta ja mislim o tome, da li ja zaista verujem da je većina NGO sektora takva kako je prikazana u filmu, to nijedno pitanje nisam dobila na tu temu, nego samo kako mi je bilo da igrate lezbijku i da li ste lezbijka zaista. Da, uopšte kad su u pitanju lezbijska uloga, taj senzacionalizam je obavezno prisutan. Ja se sećam kad je izašao i Diši duboko, ista tema je bila lezbijke, senzacija, skandal i tako. Kako je, Ana, tebi bilo? Prvo želim da vam čestitam na ovom festivalu, pogotovo zato što je Diši duboko bio na jako mnogo gay and lesbian festivala u Americi i onda mi je zadovoljstvo tim pre veće da je sada prikazan i ovde na jednom festivalu koji se održava kod nas. Što se tiče senzacionalizma, to je nešto što je pratilo Diši duboko od samog početka, što je mene beskrajno zabavljalo. Sva ta pitanja koje evo i dan danas posle 6 godina novinari postavljaju, a da se u suštini ništa novo tim filmom nije rečeno što već toliko puta u kinematografiji nije viđeno. Ispravite me, ali mislim da je prvi lezbijski poljubac Greta Garbo 34. godine snimila, tako da ne vidim šta je problem u tome. Ja sam se šalila svih ovih godina da američke glumice za ovakve uloge dobijaju Oskare, a naše glumice dobijaju samo sijaset nekih nebuloznih pitanja. Ja sam imala sjajnu partnerku i nas dve smo se mnogo lepo provele ta 2 meseca dok smo to snimale i uživale smo kao što bismo uživali u nekoj drugoj ulozi koja je sa sobom nosila neki drugačiji izazov kao što je nosila ova. Meni je to jedna od prvih uloga generalno bila, ne samo na filmu, i čim sam pročitala scenaricu rekla da ja želim u tome da uzmem učešće. Vrlo me to privlačilo, da pokušam nešto što sa mnom privatno nema nikakve veze. A mislim da je pre svega krivica medija ta što se diže prašina tamo gde bi ta prašina trebalo da se spušta i da se ovaj narod konačno nauči da bude malo više normalan, obrazovan, malo manje primitivan i da se okrene nekim pravim vrednostima, ne da se bavi budalaštinama, a za to su pre svega krivi mediji. Ja se izvinjavam onima koji spadaju u izuzetke, ali ako film još uvek nije prikazan, ono o čemu govorila Lena, a postavlja se pitanje samo toga da li su se 2 žene u tom filmu poljubile, ne postavlja se nijedno drugo pitanje, onda to samo govori o nečim pre svega neobrazovanju, nekulturi. Mislim da uopšte ne ulazimo u to sada kakav je kvalitet tog filma, može svako imati svoje mišljenje, ali bilo je tu mnogo više stvari o tome da se govori i da se glumice pitaju od toga kako je zaboga bilo poljubiti se Jelenu Đokić, bilo divno. Bilo je fantastično, jedna mnogo lepa žena i bilo je beskrajno zgodnično. Ja sam se napila. 0 poena varaš. Treba nešto manje očigledno. Ja kradem parfeme po žurkama. Ajde nešto što nikad nisi izgovorila. Mrzim svoju kosu. Da, malo jedemo te. Mora da je središ. Istopala. Što da vidim. Izvini. Bojim se da se nikad neću zaljubiti. Bojim se da nikad neću svršiti. Da, interesantno je da se taj gej-lezbijski motiv ponekad koristi i u promociju filma kao dodatna reklama u čitove to, jer mediji su jednostavni za korišćenje, daš im nekoliko zanimljivih mrvica i oni vrte to i na tome rade. Tako negde i na tome može isto da se iskoristi. Pa ne znam, nismo se bavili promocijom u tom smislu, ali kažem, pošto mene sve to zabavljalo, tolika količina gluposti, mi smo tako vrlo i provocirali smo ih, i pričali smo svašta i evo ovo što sad kažem, bilo mi je divno. Tako se oni jako zaprepaste, a prosto bilo nam je lepo da radimo jedan takav posao i dan danas mi je to jedno od dražih iskustava generalno na snimanju što se tiče partnera i reditelja i uopšte atmosfere cijelog tog snimanja i uopšte ekipe. Hvala ti, da, ja bih, to je interesantno, uvek mediji postave to pitanje kako je vama bilo da snimate lezbijsku ili gej ulogu ako muškarac pita i sad taj glumac odgovara ja, bilo je
kako već. I onda je britanski glumac Stephen Fry, koji je inače gej, se mnogo iznervirao na ta pitanja i kaže, a zašto mene kao gej nikad ne pitaju kako meni u straight ulogama, nego uvek njih pitaju kako je njima u gej ulogama. Da, tako